Da li mi verujete? Kako beš ona pesma? Da li mi verujete? Ovde u životu nikada nisam bio. Sa ove strane. Cvrkut ptica. Pitaćemo Tolića kad se planira nastavak radova ovde. Evo, tu smo pri kraju, valjda. Sad bi trebalo da bude Bistrica. Evo, naselje Starlek. Ovo je lepo urađeno, ovo je drvoret. Pogledajte. Super. Jeste, evo je Bistrica. Da vidimo kako je tu. To može ceo krug da se ne pravi. Kako kaže onaj, sve može. Evo vidite. To može da bude fenomenalno šetalište. Kad jednog dana nas ne bude. Evo. Se napravi ceo krug. Mnogo lepo. Evo, tu se stalo. Dotle. Svašta možda ima. Ovde u ovome je vlažno. Evo. Tu ide stasa. Toliko stasa.